Pirotu kao gradu i destinaciji za investitore nedostaje gasovod, kaže gradonačelnik Vladan Vasić. Zbog toga je značajna i izgradnja gasne interkonekcije Niš-Sofija. Informacija je da će biti tender, čini mi se, 17. marta za deonicu između Dimitrovgrada i Niša raspisan. Nadamo se da će uspeti, da je bugarska strana već odredila izvođača radova i da planira da svoj deo gasovoda od Sofije do granice sa Bugarskom, odnosno Dimitrovgradom, bude u opticaju već maja 2022. godine. Ako mi na vreme izaberemo izvođača, mislim da je realan rok da i naš deo deonice bude u tom roku. Da bi privrednici u Pirotu koristili gas, neophodna je izgradnja posebnog kraka. Dakle, mi od te velike magistralne mreže moramo da odvojimo krak ka Pirotu, pa da snabdevamo gradsku toplanu i da pružimo mogućnost privredi, dakle, da se taj krak prostre tamo do petlje Pirot-Zapad, da bi Tigar Tajers, Tigar AD, Pirot, 1. maj Pirot Mlekara, juče sam se sastao sa novim vlasnicima Mlekare koji imaju ozbiljne planove, mogli da koriste gas. I o tome su razgovarali između Tigar Tajersa i na tom sastanku sa Bajatovićem. Direktor Srbije gasa je rekao da će uskoro doći u Pirot i da ima lepu vez da će tu sekundarnu mrežu finansirati Srbije gas, što je velika stvar, to je negde između 10 i 20 miliona eura procenjena vrednost, možda nešto više ili nešto manje. Vasić očekuje da prema sadašnjim planovima pirotska privreda počne sa korišćenjem gasa krajem 2023. godine.